И после драги моли люди, јас Джони, а ви дороши на Джони Медијски канал. Па де сте бре фамилија бре моја? Што има код вас, како сте? Надам се сте ми фини, да сте ми опуштени, да сте расположени, да уживате у животу, да вам е све тип-топ. А јас сум данас баш, баш расположен, логично, кад FIFA дели награде. Мора човек да буде расположен и то какве награде. 112 пек на FIFA дае, 112 Team of the Season пек, још имам 3 акаунта, на 3 акаунта 112, отворит ќу и четврти акаунт, на 4 акаунта има дотора 112 пек. Хвала ти FIFA за гифт, иако FIFA и далје те онако, ние да те волим, него те не волим и мрзим те и далје мислим да си тешко говно и срање игрица, то си доказала својим Ultimate Team Season Eventom, али ето, нешто нам је гифтала, нешто нам је дала, тако да си ја боже да баците лайк. I evo ga, dragi moji ljudi, i dočekali smo neku nagradu od FIFA. Znači, ljudi koji nisu, ovaj, kako se zove, koristili onaj bug i koji su dobili brda Ultimate Team Season kartica, oni neće dobiti poklon, a mi, hvala Bogu, koji to nismo koristili, ćemo nešto dobiti slučajno od EA-a. Tako da, hvala ti EA i vreme, ljudi, da otvorimo danas 312 peka. I imam nekoliko želja. To je, ljudi, Ronaldo, Messi i Ronaldo, Messi i Ronaldo, Messi i samo Ronaldo i Messi, a možda i Mbappe. A što da ne i Haaland? U, ima i Vini, pa koga iskreno god da dobijem, bit ću razočaran ako ne bude Messi i Ronaldo, tako da idemo prvi gift pack, EA FIFA, bogovi FIFA, molim vas, dajte nešto dobro, nešto kao Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, kisela mi je faca, Kevin De Bruyne, bit će još jedan neki gift pack, da, to je ovih milion coinsa i 1000 gemova, Kevin De Bruyne, ali bukvalno nisam zadovoljan, nisam zadovoljan s Kevinom, ne treba mi čovjek, šta će mi toliko igrača u sredini, jel možda se proda? On ne može i da se proda, ladno su nam dali untradeable, ladno su dali untradeable Kevina Drebu, jao vrat, jao koji, koja su stoka ovi u jelju, brate, ja, i šta će sad on meni u ekipi, šta, dobro može umjesto Guldogan, ajde brate, i ovako mi Guldogan tu stoji bez veze, možda bude napravio neki Team of the Season team, ali ona, šta će mi on, brate, ne sviđa mi se, majke mi se, ali bitno ljudi da sam ja stavio Ibrahimovića u napadu, to je najbitnije, kakva kartica, 161 shooting, ne da je dobar Zlatan, nego je Zlatan koliko je dobar, mi sad ljudi idemo da drugi akaunt, ovdje sam dobio KDB-a, vratit ćemo se na ovaj akaunt da probamo KDB-a, tako da, evo ga, dragi moji ljudi, tu smo na mom drugom akauntu, iskreno, ljudi moji, na prvom sam dobio KDB-a i nisam oduševljen. Brate, ja nikad su free gift pack-ovi ne mogu da dobijem ono što hoću. Pa bote, vidio! Znači, ja iskreno, brate, da je FIFA dala da biramo, nemam pojma, između Messija, Ronalda i nekog. Ja fazon, ne bi mogao ni to da izaberem. Kako ne mogu ništa da dobijem. Ajde, ubodi me, znači, molim, Mbappe, Haaland, Messi, Ronaldo, nešto. Jel moguće dva CM-a, Kevin De Bruyne i motherfucking Bellingham? Pa Bellingham je, jao, zašto Bellingham? A dobro, ajde, okej, Bellingham i naravno gemovi i sve ovo. A dobar je, brati Bellingham, dobre ljudi moji, uskoro ću na drugom akauntu da vam pokažem moj novi Team of the Season team, potpuno je besplatan team, da vidite kakvu ekipčinu sam sastavio, ne smiješ ništa da vam pokazujem, vidjet ćete to sljedeći put, a sad bi bilo lepo da pređemo, što se kaže, i na treći akaunt, da vidim šta imamo na trećem akauntu, možda na trećem akauntu imam nešto zanimljivo, možda tamo dobijem Ronaldo ili Messija. I evo, dragi moji ljudi, tu smo i na trećem akauntu i treća sreća, što se kaže. Nadam se da će iz ovog peka makar biti Rocky, Messi ili tako nešto. Ali dobro, iskreno, šta god da bude, ne može da se proda. Ili untradeable kartica, ili FIFA teško govno i smeće. Pokazuju da su teško govno i smeće. Hvala ti FIFA, hvala ti EA. Kako su, ne, znači ja ne znam šta da kažem. Znači oni su toliko, znači oni su nama dali gift packove, ali oni su se toliko potrudili da ni animaciju gift packova nisu napravili. Ajde, otvorim ovaj treći gift pack, iako se ne nadam nečemu previšem, iskreno.
tu smo gledali na kako lako akauntu, opet Kevin De Bruyne, pa jebe mu, bože majko, teo sam sad da opsujem, ali stao sam na vreme. Ne, jel mene ova igrica zajebava, jel mene ova igrica počinje da, ne znam brate, ja ne znam brate, kakvi gemovi, kakva sranja, da li je ovo moguće brate, ajme mi neko stručno objasni, stručno lice koje igra FIFA godinama, nek mi objasni jel ovo realno i moguće. Ne znam, ono, gdje je taj Kevin De Bruyne? Ček da vidim, u koji sastav uopšte da ga stavim, brate? U koji sastav će on da ide, brate? Ne znam, brate, ali bukvalno ne znam. Znači, ne zna više ništa, majke mi rođene. Znači, jedno napravni sastav 4-3-3, gdje će on da upadne? Kakva glupost, brate. Ovo je realno, ovo je toliko realno da je to strašno, majke mi rođene. Čekaj, evo ga, 4-3-3. Još ljudi moji, ovi gift packovi došli u, koliko sad ima sati, u 4 ujutru došli gift packovi, ništa me ne pitajte šta radim u 4 ujutru, ali eto, bitno da sam otvorio gift packove, to je najbitnije, čim su došli, odmah sam uzeo da ih otvori, odmah, znači nema. I sad bi trebao tim da mi izgleda ovako, brate, na trećem akauntu, kakav očaj, koliko ružan tim imam, ovo je nevjerovatno. Pišite u komentarima da li na trećem akauntu imam ružan tim, pa imam najružniji tim ikada koji ste u životu vidjeli. Treba ovdje dosta upgrade-a, ali zato imam keša, brate, i imam dobar sam s kešom, ali treba ovdje stvarno brda upgrade-a da bi ovo stvarno ni ličilo na nešto, brate, jer trenutno ne liči ni na šta. Ajde, mogu sam, brate, dobijem Ronalda, Messi ili nešto, da sam dobio Ronalda, brate, pravi obijalne serije team 100%, a ne ovaj KDB. Brate, ne sviđa mi se, znači nikako mi se ne sviđa. Možda ima dobru karticu, ima sigurno dobru karticu, ali ono, fazon je haj, pa dobar je onda. Ima i pace, ima passing, ima shooting. De mi se ne sviđa, bre, KDB, bre, tata, bre, sviđa mi se, bre, de mi vid kartice. Bomba je ovaj KDB. Idemo sad ljudi na prvi account i tamo da prebacim rank upove na KDB-a. Sam ja toliki baksus. Ne, sad ću otvorim četvrti account. E, evo nas na glavnom akauntu. Ao, brate, ali razočaran sam. Jel moguće šta sve nisam dobio, a šta sam sve mogao da dobijem? Ajde, otvorit ću jedan flashback event. To jest flashback pack, ja flashback event. Šta je, meni je sve normalan. Ajde, nek bude neki walkout, nešto da me pokenja. Zamisli, ovdje sad dobijem neku 112-icu. To bi bilo brutalno. Daj nešto, molim te, walkout, daj nešto. Walkout, ljudi, walkout i to timo da season. Walkout, timo da season, stojičko! Jel me zezaš? Ljudi, sam ja upravo dobio stoička. Mene neko sprda. Ne, mene neko sprda. Ovo sam najmanje očekivao, brate. Koliko li košta? 112 miliona. Aj, pitanje je da li bi on mogao nekako da upadne u ekipu. Jao, bože, lad, dobio stoička. What the hell, šta sad da radim, brate? Šta mi je sad činiti? Aj, ladno sam dobio stoička, ja sad ne znam šta da radim. Majke mi mile rođene. Evo, razmišljam bukvalno, zateklo me, jel znam da ništa nikad ne dobijam iz flashback packova i dobijem stoička. Jel ovdje ima CF? Nema ovdje, ima CF, vidi ovo formacije sa CF. Jo, bože, problem je što ne znam, ko će da izađe, ko će od ovih sad da izađe? Znači, ja sad fazon imam stoička, koji će možda, čekaj, jel imam boostu ja na njemu? Brat, imam i boostove, to je to, stoičko ostaje, jao, kako me pokakilo, brate, nisam ovo očekivao nikad, znači ono, bogvalno, what the heck. FIFA, ipak na kraju, te možda čak i volim, neka sređivat ću ovaj tim kasnije, bitno ja ljudi da sam dobio stoička, to je ljudi najbitnije, to je najlepša stvar, to me veseli, to me raduje. Pa iskreno mogu sam da uzim jednu utakmicu u prvom KDB-a i stoička, ali hoću da otvaram i ove pekove, ima ovdje isto dosta pekova, pa što da ne, u stvari odakle god da počne sve mi jedno, tako da,
ajde ove pekove da potvaramo, možda iz ovih 104 pekova nešto dobio, sad sam ono potrešen, 107 kaku, brat, ma kako me krenulo da me kaki sine, o sad kad izađe neki walkout, neće biti walkouta, 105-ica na same, može ti sine, možeš i ti sine, može, sve može danas, kako fino, kako lepo, kako mi je danas svanulo, svanule mi, znači, prelepo, majke mi rođene. U sljedećem ekipi ćete vidjeti moj, u sljedećem videu ćete vidjeti moj novi tim, tako da polako, opušteno, bez žurbe, evo neka 106-ica, tako da GG, tu je ljudi 104-ka, 104+, Bustalerg neki, brat, ne znam ni koji lik, tako da idemo ovde, Van Evaik, neki Van Evaik, koga šiša, idemo 104+, Hawkins, fino, Boga mi nije loš, Boga mi jedan lep video, iskreno. Nisam se mnogo nadam, mislim ono, ajde ta 312 igrača, ali ovo što sam sad sve dobio, lepo, vrate, baš sam onako lepo, onako oduševljen, prijatno me FIFA oduševila, mene FIFA do... Ja sad ne znam šta da radim. Ja sad ne znam iskreno šta da radim, znači ima sad tog stojička, i šta sad ja da radim? Da, koju ikonu uzeti, koju ikonu maznuti, šta napraviti, šta uraditi. Pa jednu da uzem ovog, pa možda golman mi treba mi, Kasiljas je sranje, treba mi golman, Kasiljas je sranje, a ne znam. A možda čak i da prodam stojička. Vidjet ću, ljudi, nema pojma, razmislit ću, ali ne znam. Pišite u komentarima šta od ovih igrača da uzmem. Lam, pa i treba mi, ne treba mi. Lam i treba mi, Paul mi, iskreno. Da, ne treba mi, brate, hoću drugog strajkera. Kasiljas, koje su sad cene na marketu? Mislim, cene su i dalje ono kritične, klasično kritične, brate. Baš su onako preterali. A joj, i dalje sve skupo, brate, i dalje stvarno sve preskupo. Ništa, vidjet ću šta sutra dobijem od Ultimate Team da season kartice, pa ću prema tome da prilagodim moj tim i bukvalno drugačije ne može, tako da... Eto ljudi, to je to za ovaj klip, ne više da dužim, čekamo sutra Ultimate Team da season kartice, pa da vidimo dalje šta ću i kako ću i gde ću i tako dalje.